Najlepša mama na svijetu. Sliđi Marija. Grade. Znači, došli smo da menjamo Srbiju, došli smo da menjamo način rada ljudi koji žive i rade u ovoj zgradi. Ove ljude ovdje mi plaćamo. Ovo je naš sud, ovo je naša država, ovo je naše pravosuđe koje ne valja. Ne valja. Znači, danas smo se okupili. Danas smo se okupili zbog suđenja koje se odvija u 10:45 u ovoj zgradi. A o čemu se radi? Radi se o otetom detetu od majke po rođenju. Majka je ovdje. Evo je ovdje. Majka čeka advokate. Znači, 2017. godine, 18. januara, maloletna Marija rodila je žensko dete, bila je u braku, imala je 17 godina, ja sam rodila od 17. To u ovoj zemlji nije bio greh i nije bio prekršaj. Sada izgleda jeste. Rodila je dete, kada je imala 17 godina, 3 dana pre nego što ga je rodila, Narodni front porodilište je obavestilo Centar za socijalni rad Rakovica. Stigla nam je jedna maloletnica, šta da radimo s njom i šta da radimo s detetom. Kad je rodila 18. stigla je naredba, oduzmite je dete, šta će je dete? Dete treba nama, dete treba državi, dete treba da se proda, dete treba da se izveze, dete treba da ide u Švedsku, dete treba dati strancima, šta će nama naše dete? Mariju su pustili kući, posle par dana rekli su da je beba mala, da ostaje u inkubatoru. Kada je došla kroz par dana, rekli su joj, ne možeš ti dobiti dete. Ona je dovela babu, babi su rekli, ne možeš ti dobiti unuče. Dovela je mamu, mami su rekli, ne možeš ti dobiti unuče. Znači, dete ostaje Centru za socijalni rad Rakovica. Uzeli su je i smestili su je u hraniteljsku porodicu. Hraniteljske porodice u Srbiji su štekovi ili pauza za dete koje će se izvesti ili nekom drugom dati. Znači, mala Zorana se zove, smeštena je u jedno selo pored Loznice i tu je bila u hraniteljskoj porodici. Srbija je izdvajala mjesečno oko 100.000 dinara da podigne to dete. Znači, sve je imala plaćeno platu, radni staž,
garderobu, lekove, školu, knjige, cipele. Država je izdržavala dete do 2022. 2022. u decembru mesecu javljeno je hraniteljici obučite je leto stižu stranci po dete. To je bilo polovinom decembra prošle godine. Hraniteljici je bilo žao da se rastane i od hara i od deteta, pa je nas pozvala u pomoć. Ja sam tada lično izašla na televiziju i rekla da se sprema izvoz jednog deteta, da Srbija to mora da zaustavi. Izašli su neki važni ljudi, izašla je u Skupštini Srbije, izašli su narodni poslanici, izašli su novinari i mi smo uspeli da zaustavimo da Zorana ode u Švedsku. Ali, reći ću ponovo, oni su dete uzeli i vozali po Srbiji jedno desetak, odnosno 13 dana i vratili na početnu tačku. Kad su videli da se digla frka, vratili su dete. Vratili su u hraniteljsku porodicu. Tada, decembra 2022. mi angažujemo 4 advokata da tuže Centar za socijalni rad i da se dete vrati majci. Prvo suđenje je bilo u Loznici. Drugo suđenje je bilo u Loznici. Po hitnom postupku, kaže sud, kaže zakon, porodični zakon o detetu, po hitnom postupku 6 meseci je prošlo, nijedno ročište nije održano. Šta bi to dete jelo da zavisi od ove gospode koja ovde primaju debele plate? Šta bi bilo s tim detetom? Međutim, na drugom ročištu u Loznici, Loznica je donela odluku da se to nje ne tiče i da se predmet seli u ovu zgradu, drugi osnovni sud u Beogradu. Danas u 10.45 sud veća, da li majka ima pravo da bude majka, ili će dete ostati u hraniteljskoj porodici kao biznis, ili će eventualno otići nekom na potpuno usvojenje. Uspeli smo da podignemo javno mnjenje u Švedskoj. Mi smo bili u Švedskoj. U Švedskoj smo dočekani bolje nego u Srbiji i u Beogradu. U Švedskoj, na državnoj televiziji, na prvom kanalu, bio je film 15 minuta o maloj Zorani koju nezakonito spremaju na izvoz u Švedsku. Napravljen je film, prikazivali su ga nekoliko puta, titlovali ga na nekoliko jezika i doveli odluku da neće više sa Srbijom da se druže. Znači, Švedsku smo uspeli da animiramo, ali kako ja ceo sve da ubedim da ne uzima decu iz Srbije, kad gamadi Srbije daje decu? Jel imamo dece viška? Očigledno da imamo dece viška. Želim nešto da vam kažem. Danas postoje dve strane na sudu. Jedna je tužena, a jedna je tužitelj. Tužitelj je majka, traži dete. Tužena strana u postupku je Centar za socijalni rad Rakovica. I znate kako radi pravosuđe u Srbiji? Tako što će na lice mesta izaći tužena strana Rakovica i dati svoje odlučujuće mišljenje da li tužbu treba prihvatiti, odnosno da li treba dete vratiti majci. Znači, odlučuje, tuženi odlučuje o tome da li će tužitelj dobiti spor. To nema u svetu Božijem nigde. To nigde na svetu nema. Znači, gospodo, ako ste tuženi, marš u ćošak i čekaj presudu, a ne ti da odlučuješ. Međutim, pitam ja o čemu oni odlučuju. Kaže, oni izađu na lice mesta i donesu odluku da li toj majci, da li ona ima uslova da podiže drugo dete, to što jedno već ima. Ima divnog sinčića koji je prošeto, progovorio i tako dalje. Da li ona ima pravo i na drugo dete?
da li ima uslova, da li ima kvadraturu, da li ima prosek plate, da li ima svetlo, da li je krečeno skoro. Ja pitam advokate, gde to piše, gde to piše da mora da bude? Moj deda nije imao nikakva primanja, moj tata nije imao primanja. Imao je sedmore dece, nije imao nikakvu kvadraturu, svi su spavali u jednoj sobi. I niko im nije oduzeo decu, i niko im nije rekao, nemojte se rađati. Ja predlažem, žene, nemojte rađati decu dok ne dobijete potvrdu da smete da rađate decu. Neka nam izdaju potvrde, neka nam izmere sobe, neka nam izmere krevete, neka nam pregledaju primanja, neka vide svetlost i vlagu u prostoriji, pa nek izdaju potvrdu i neka kažu od sutra kreni da praviš dete, od sutra rodi dete. Ako ga rodiš bez ovoga, mi ćemo ti ga oduzeti. Nama se oduzeli, ovo su sve roditelji kojima je deca oduzeta, meni je oduzeta čerka, njemu je oduzet sin, njim nama je svima oduzela Srbija. Molim vas, znači, što se tiče pravosuđa u Srbiji, menjati zakone, kakav je to način da stranka u postupku koju si tužio odlučuje o sudbini tvojega spora? Nećemo ih pustiti, teraz ćemo ih do sudnjeg dana nećemo ih pustiti. Košta nas, puno nas košta, danas će doći 3 advokata. Daćemo sve što imamo, ali nećemo dozvoliti da ovo dete ode u inostranstvo, nego da se vrati mami. Kako je, tako je. To je mama, nigde je bolje neće biti. Neće je sigurno biti bolje kod hraniteljice koja prima 100.000. Zašto ne daju 25 mami da pomogne? Kaže, nema uslova, mi je zaposlimo. Mi joj pomognemo, stan ima, škola preko puta, sve uslove sada ima. A ja pitam onoga ko traži te nepisane uslove, ja ga pitam, što ste uništili državu, pa nema žena uslove. Tako. Što ste uništili uslove? Što? Zašto? Gde su nestali naši uslovi? Kako je moj muž mogao da ima 9 braće i sestara? Gde su nestali uslovi? Ne, zašto nije dobila 350 evra dečijeg dodatka kao što dobija Evropska unija koju težite? 3 deteta, 1050 evra. Evo uslova, tu su uslovi. Nego, ne daš joj posao, ne daš joj stan, ne daš joj da živi, staviš joj po starateljstvu centra socijalni rad, a to znači tapija na njen život. Kad oni stave tapiju, nema sestro mila, više sve što rodiš je naše, sve što radiš je naše. Znači, menjati Srbiju, menjati nas, menjati vas, menjati zakone, menjati sve. Na maloj Zorani se lome koplja. Zorana mora dobiti ovaj spor i vratiti se bratu koga nikad videla nije, a ima 6 godina. Ja se duboko nadam da će ovaj sud biti gotov pre nego što Zorana postane punoletna. Jer otprilike toliko ova gospoda koja je boli umo zato šta se u tuđim kućama dešava. Znači, nadam se da će ovaj sud bar još jedan biti gotov. To ćemo videti, na Zorani se lome koplja. Još nešto da kažem, Zorana i Marija su Romkinje. Romkinje koje rade i žive isto kao mi. Šveđani, Francuzi, Španci, Amerikanci se ne gade na naše romsku decu. Uzimaju ih, podižu ih kao svoju. A mi, šta mi radimo? Mi se gnušamo, pusti ona to, to je, kaže ciganka. Nije ciganka, to sam ja. Ja sam rodila od 17. Mi smo ovde da porušimo sve ono loše što živi u Srbiji, sve ono što je dosad živelo. Prošle nedelje smo spojili 3 usvojena deteta sa roditeljima, 3. Jedno je poslato u Nemačku, javilo se iz Nemačke, jedno je poslato u Kanadu. Niko ne zna ni A srpski.
Jedno je othranjeno u domu u Kragujevcu pri crkvi. Ono što je othranjeno pri crkvi rodila je muslimanka. Ovo dvoje naše srpske dece. Znači, oni prave igru, oni prave igrokaz sa nama. Mi smo šahovske figure koje oni pomeraju. Čas, levo, čas, desno. Znači, danas smo došli da objasnim ovom sudiji, zapamtit ćemo mu i ime i prezime, bit će prozivan, bit će slikan, bit će deo našeg života, živet ćemo s njim, mi smo svi u godinama. Nama više nije stalo ni do čega, mi ne gradimo karijere, ne pravimo kuće, ne pravimo više ništa, ali pravimo bolju Srbiju, a ne onu koja je nama uzela decu. Ovo nikad više ne sme da se desi. Nikad. Toliko za sada.